Ko ste vi? Ne mogu ti reći da ti ne bude šok. Najbolje je da mu ne govorimo da si mu sin. Ja ne znam kako će on to da prihvati. Ti misliš ja ne znam da si ti bio kriminalac? Sa pljačka sve živo. Ja sam Lola. Vodim te na kajt. Pa tu ima nešto? Ne zanima. Zanima te seks sa ženama. Kad moram da lažem zbog tebe. Nikola ima sin. Kad ja brinem, treba i ti da brineš.